Hadi. Pantikus. Pa to si ti. U dobri čas. 5 minuta ležim na ladno. Ovde niko neće da stane. Vidi, ležeće telo na drumu. Neće glavu dokrene. Jedino si ti stao. Dođi. Ha? Dođi da te zagrlim. Beži, bre. Da ti se zafalim. On beži od mene. Nećeš, nećeš, ne insistiram. Aj, dođi. Idemo. Dođi. Šta ćeš u mojim kolima? Pa da me voziš kući. Hajde, hajde, dizelicu, gepek, evo ti ključevi, zaključaj auto, ključi alarm. Ajde, no, izlazi napolje. Šta? Pa izlazi napolje. Ja sam imao havariju. Izlazi napolje kad ti kažem. Pantić. Život si mi upropastio. Pa sad još da te vozim. Brabo, bitango. Džubre neopevano. Bože, pa. Pa da molim te, pazi, s posla si me izbacio pre pune penzije. I sad još da mi se uvališ u kola. Evo ti ga. Pa to nije lepo tebe, Pantiću. Ja sam imao havariju, Pantić. Zađe imao si havariju. Kako si havariju imao? Pukla ti goma. Sram te bilo što se valjaš tu po drumu, Pantiću. Trebalo da te pregazim. Pa na rikver da te overim. Pa te nisam poznao. Joj, šta ti je? Ne osjećam se dobro. Skidaj taj cako. Promeni to. Uzimaj dizelicu, donesi rezervnu gumu. Ma nemam. Šta nemaš? Ukradjena mi guma. Imaš mobilni, zovi. Plati, lopino. Neka te šlepuju nesposobnog. Šta mi pokazuje? Iscurela mi baterija. Ubi se. Van dometa sam. Ti si van pameti. Ideš na put bez rezervne gume i bez pune baterije. Crkni. Pantiću, povređen sam. Beži odatle. Pantiću. Volan me udari o kelu, glavno sam udario šofer šajnu. Skloni se kad ti kaže. Pantiću. Imam potres mozga, vidim duplo, Pantiću. Ti mene čuješ? Čujem, ali vidim duplo, ja sad vidim dva Pantića. Miči se sa sve Pantićima. Gde će ti duša, Pantić? Baš me briga gde će mi duša, sad mi je u nosu. Da znaš, isti paket ću stavim da kad kinem ne izleti. Ima da nabijem tampone u nozdrve, da još malo zadržim. A kad mi izađe iz nosa, baš me briga gde će da smeste. Priši. Pantiću, malaksavam. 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 Ti hoćeš da ja izađem i da te obradim tvojom sobstvenom dizalicom? Gazit ću te. Gazi, Pantiću. Gazi. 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 Pantiću, za koga će da glasaš? Ćuti. Odbacit ću te za svaki slučaj da mene grize savest. Jedino savest mi je ostala, sve drugo ste mi uzeli, mamu vam lopovsku, samo savest mi je ostala da me grize kao čir u želucu. Ako ne budeš ćuto, izbacit ću te. Pantiću, glasi za mene. Čuo što sam ti rekao? Ćuti! Ne mogu glas da ti slušam, nervira me. Čoveče, ćuti, lezi i ćuti. Ako pređem cenzus, Pantiću, i uđem u skupštinu, i tebi će da bude bolje. Ama kakav cenzus, koja skupština te spopala? Jajima te gađaju, čoveče, upaljačima, tetrapakom, kamenčinama, kome šta pri ruci, čoveče, ljudi odbijaju od svojih usta, kajgane se odriču, samo da te pogode u oko. Iz neznanja, Pantiću, ne znaju moj politički program. Evo, prouči program. Šta mi guraš to? Da vidiš šta je. A ma šta mi to guraš, čeče? Odnesi kuće na te nane da proučiš to. Beži, bre! Pardi, Pantiću. Beži. Taze, teze. Beži, čovječ. U 24 tačke, Pantiću. Čoveče, izgubit ću kontrolu, beži mi s tim. Izgudarit ću nešto. Ti da pišeš program. Lopužo, nepismena. O, zemljo, šta si dočekala? Blagi Bože! Šta ti ovaj narod skrivio da ga ovako kažnjavaš? Iznenađen sam s tvoje ponašanje, Pantiću. Nisi bio takav. Pa nije Pantić više ovca da ga jaše kako hoće. Prošla su ta vremena, moj dragi.
Sad sam ja potpuno drugačiji Pantić. E, puko sam. Odlepio sam, kočnice mi više ne rade. Ja sam sad mnogo nezgodan čovek. Izopačen, Pantiću. Izopačen? Da bome! Sve ste živo izopačili. A pazi, samo jedino Pantić da ostane tunjav. E, puklo je meni pred očima. Što ja ne bi živao kao ti? Mator si, Pantiću. Mator si, hoće da propadneš fizički. Ja sam već fizički propao, ako te to zanima. I finansijski će propadneš. I finansijski sam propao. E, znaš šta, ja sam jedan materijalno uništen čovek. Ja sam isceđen ko limun. Boga mi, Pantiću, s ovoliki trofej, pa ja ne znam kako si živ. Ama, s koji trofej? To su uzorci. A mlađi sam od tebe, Pantiću. Idiote, uzorci. Pa evo ti uzorci. Odajem uzorki. Evo ti uzorci. Ja sam trgovački putnik. Nudim bušne gaće po kafanskim jazminama gde sisate umetnice pevaju tebi novce. Da prehranim unuke. A slabo mi ide. Sad pevaju i bez gaća. Loše mi ide, Šojiću, i ja ti savjetujem da se ne zajebavaš sa mojom sirotinjom. Jer ja više nisam bezazlen čovek. Nisam ja više za podcenjivanje. Pred kućom sam. Tamo stani, Pantiću. Vruću kupku spremi. Alo? Iscurala ti baterija? Ne čuje se ništa. Ko ti je dozvolio da uzimaš moj telefon? Parazitu jedan. Meni iscurala baterija. Evo, isprazio si mi karticu. Đubre jedno. Hvala na svemu, Pantiću. Idi bestraga. Samo se za tuđe vataš. Seme lopovsko. Odužit ću se. Nemoj, molim te. Nemoj da mi se odužuješ, ko Boga te molim. Samo idi. Ne, pamtim pa vratim. Beži, kugo, i da te ne vidim više.